многая, многая, многая лета. Дорогие гледаоци, налазимо се у последњем сату новогодишњег специјала емисије Разговорник. С нама је опет гост Дјакон Радомир Вућанић и говорит ћемо са њим о обрезању Господа Исуса Христа. Помаже Богу очи Дјаконе, данас имамо причу од пре неколико сати. Бог вам помога. О обрезању Господа Исуса Христа. Да. Pomenuli smo ranije da danas naša Sveta crkva slavi dva velika praznika, Svetog Vasilija Velikog i obrezanje Gospoda našeg Isusa Hrista. U bogoslužbenim knjigama mi možemo videti da je napisana jedna služba sa stihirama, pesmama bogoslužbenim koje proslavljaju dva sveta. Ova pomenuta, Svetog Vasilija Velikog s jedne strane i obrezanje Gospoda Isusa Hrista sa druge strane. Kada govorimo o obrezanju Gospoda Isusa Hrista, prema Mojsijevom zakonu, svako muško dete kod Jevreja u osmi dan po rođenju se obrezivalo. Hristos, da bi ispunio zakon, učinio je isto. Zašto? U Svetom pismu ćemo naići često na pomen da Hristos nije došao na svet da ukine zakon, ukine savez sa starozavetni savez sa Bogom, nego da ga ispuni, da ga dopuni. Tako isto i u obrezanju. On je ispunio zavet, a to je zavet i pečat koji je bio aktuelan još u pomenutom starom zavetu, savezu koji je bio sklopljen između Boga sa jedne strane i Avrama i njegovih potomaka sa druge strane. Znači, možemo slobodno reći da je obrezanje bilo jedna vrsta starozavetnog krštenja. Gospod Isus Hristos, da bi ispunio to, obrezuje se i praksa je bila, običaj, da se u taj dan dobije ime. Znači, ispunjen je i drugi zavet, to jest ono proročanstvo koje je prorekao još Arhangel Gavrilo prema prestoj Bogorodici na blagovesti, kada je javio radosne vesti, on je tada rekao da će se roditi spasitelj Isus i dobija ime po osmi dan po rođenju, ime Isus. Ovaj praznik se svrštava u red velikih praznika, ne u red 12 najvećih praznika naše pravoslavne crkve, ali ga proslavljamo i pozicioniramo u red najvećih praznika. Kada govorimo o prazniku Svetog Vasilija Velikog i obrezanja Gospodnje, kada govorimo kao prazniku, jednom prazniku koji se proslavlja na današnji dan, prvi pomen o ovom danu imamo u 8. veku u besedi Svetog Andreja Kritskog. Najrelevantniji tipici pominju ovaj praznik, krenemo od tipika Velike Carigradske crkve u 10. veku, evergetijski tipik iz 12. veka i dva tipika, Romanov i Nikodimov, tipik iz 14. veka pominju ovaj praznik. Kada govorimo o prazniku Svetog Vasilija Velikog konkretno, postoji, jel tako, liturgija, služba koja je namenski, jel tako, čiji je on autor i koja se služi određen broj, jel tako, dana u godini. Pa nam recite malo više o samoj ovoj liturgiji i ako možete nam reći takođe nešto za gledalce o molebanu koji predstoji večeras. Tako je. Danas se u našoj crkvi služi liturgija Svetog Vasilija Velikog, koja se inače služi 10 puta u godini. Služi se na Badnji dan, uoči Božića, služi se na današnji dan kada proslavljamo Svetog Vasilija Velikog, služi se na Krstovdan uoči Bogojavljenja, takođe se služi prve, druge, treće, četvrte i pete nedelje Velike četrdesednice, Velikog posta, i služi se Veliki četvrtak i Veliku subotu. Ova liturgija je specifična po tome
što ima malo duže molitve kada govorimo o molitvama anafore, a inače po strukturi je ista kao liturgija Svetog Jovana Zlatoustog, sa još jednim, da kažem, specifikumom, a to je da umesto dostojno se peva pesma u osmom glasu O tebi je radujecija. U ponoć, u završenom hramu Svetog Save, služit će se liturgija Svetog Vasilija Velikog i služit će se moleban. Moleban gde se molimo za nove blagoslove u novom letu Gospodnjem. Nakon liturgije služit će se moleban i blagodarit ćemo Gospodu za sve ono što smo dobili u staroj godini, u godini iza nas, i molit ćemo se za sve blagoslove koje očekujemo u novom letu Gospodnjem. Pa, ako se jedno slaže, obzirom da smo imali radost da nam budete gost više puta u emisijama i Razgovornik i drugim emisijama televizije Hram, ja se eto nadam da će u narednoj godini tako isto da bude i da pravimo divne razgovore na korist i televizije i naših gledalaca koji to vole da slušaju i vas. Ja vam se ovom prilikom zahvaljujem za izdvojeno vreme i za divne reči i pouke koje ste nam uputili. Hvala vama na ukazanom poverenju i na neumornim pozivima da dolazim kod vas. Na mnoga ja, mnoga ja, mnoga ja, ljeta da na mnoga.